prodaje u sali su bile u redu, sve pod kontrolom kad smo u sali, jer su deca navikla na svoj prostor gde vežbaju. Međutim, neki od njih prvi put staju na daske koje život znači, tako da večeras očekujemo i neočekivano. Može da se desi i neka greškica, ne zamerite im, neko je prvi put na sceni, ali se nadam, uradili smo tehničku probu sada sat i po pre nastupa, tako da se nadam da će biti sve u redu. Njihov umetnički rukovodilac Dalibor Gligorov me podsjetio da smo mi pre dve godine, tačno 8. juna, potpisali deklaraciju o povratimljenju, tako da ovaj koncert, evo, i ne znajući, posle dve godine, 13. juna, posvećujemo tom datumu kada smo potpisali deklaraciju o povratimljenju ova dva društva. A kada vam kažem da je deklaracija o povratimljenju, to znači da su odnosi na veoma visokom nivou.